Hajrija Ramadani, onda već znate iz udruženja Hajr. Imali smo nedavno njeno gostovanje, ali smo se isto dogovorili ovako javno pred vama uživo u studiju u emisiji da nam Hajrija dovede i Vujadina Masnikosu, zamenika predsjednika Komore javnih izvršitelja Republike Srbije. I sada malo pričamo o tome koliko kada dolazi do tih problema u porodičnim odnosima. Znamo da je Hajrija žena koja je imala problem, trpela je čak 20 godina maltretiranje od strane svog supruga, uspela da se spasi i izađe iz te priče i sada pomaže ženama koje imaju taj problem da i one uspiju u tome. E sada, koliko su zaista deca u tim takvim situacijama izložena nepravdi, koliko trpe. Hvala vam što ste došli, evo, jutarnji program televizije Studio B. I sada, ko će da mi napravi taj uvod zapravo otkud ova priča i koja je to saradnja sa javnim izvršiteljima? Pa priča je, kažem vam, evo, koje radimo već 8 godina sa žrtvama nasilja. Mislim, to su sve majke koje imaju dvoje, troje dece. Da, naravno, imamo i očevi koji isto tako. Ali kad se dvoje razvedu, ne shvataju da imaju jednu obavezu, to je prema detetu. Obično kaže, neću ti dam alimentaciju. Ne shvataju da to ne daju bračnom paru, nego daju detetu. A kao što znamo, deca su najviše zaštićena, tako da ih zakon štiti, ali ih ne prepoznaje. Znači, neko mora to da pokrene i nekako da oni dođu da ostvare ta svoja prava. Znači, došli smo na tu ideju da napravimo taj alimentacioni fond gde bi mogli na neki način da deca ostvare svoja prava i da dobiju ono što njima zaslužuje za školovanje i za dalji život. Da, što su oni zapravo zaslužili. Kako će izgledati taj... Kako je došlo do ove saradnje na poziv Hajrije? Da, vidite, javni izvršitelji izvršavaju svoju zakonsku obavezu, a to je sprovođenje sudskih odluka kojima je utvrđena obaveza roditelja da izdržavaju svoju decu. Praktično, javni izvršitelji preduzimaju mere i aktivnosti da naplate to potraživanje koje najčešće majka potražuje jer je ona dobila starateljstvo nad decom. Međutim, učestvujući na brojnim međunarodnim konferencijama i događajima koji se organizuju, susrećemo se sa tim da većina evropskih zemalja posjeduje i ima alimentacioni fond, kao što je recimo, na primer, Nemačka, Francuska, Švedska, pojedine oblasti u Kanadi, Australiji. U našem neposrednom okruženju imamo Crnu Goru, Slovačku i brojne druge zemlje gde praktično država vrši svoju ustavnu obavezu, a ustavna obaveza iz člana 66 Ustava jeste posebna zaštita dece, porodice, majki. I ta posebna zaštita podrazumeva da će država obezbediti ne samo decu zaštititi od psihičkog, fizičkog nasilja, nego da će i pružiti ekonomsku podršku toj deci. Jedan od tih načina jeste upravo da kada javni izvršitelj konstatuje da nema podobne imovine za naplatu izdržavanja, da se tada to rešenje pošalje nekoj instituciji koja će to platiti. Naš predlog kao komore jeste da javni izvršitelj kada konstatuje da nema podobne imovine za naplatu alimentacije, da tada u budžetu Republike Srbije budu izdvojena, rezervisana sredstva, recimo u okviru Ministarstva za posebnu brigu o porodici i da se dostavi tom ministarstvu rešenje radi isplate iz budžeta Republike Srbije tih sredstava, a da ta obaveza, odnosno to pravo, pređe na državu i da država, ako bude jednog dana došlo do imovine, da taj roditelj, da oni naplate. I to bi bio jedan efikasan način i tu bi država iskasala... Država, izvinite što vas prekidam, pomogne zapravo tim ženama koje... Pomogne deci i vrlo često žene se ni ne odlučuju da napuste nasilnika zato što kaže ko će izdržavati decu i trpi nasilje i tu je u stvari ta veza udruženja i komore javnih izvršitelja, jer udruženje se bavi zaštitom nasilja od porodice, a javni izvršitelji naplaćuju alimentacije i izdržavanja i tu smo
prepoznali te probleme i smatramo da jednom sinhronizovanom akcijom možemo da ukažemo na postojanje tog problema i na neka praktična rešenja koja se nama u praksi već pojavljuju kao moguća. Da. Hoću da zamolim kolege u režiji da pozovemo ženu Slavicu Tofilović, da, koja će nam se uključiti putem videokola, da nju uključimo dok su gosti ovde, jer je to ta priča. I Slavica je došla kod vas, pa ćemo od nje da sam se dogovorila sa njom, da prosto ona nam kaže koliko bude htela, koji je kakav problem imala i koliko je to trpela i kada je to već, kada je zapravo odlučila da potraži pomoć. Tako da, ajde da uključimo i putem videokola Slavicu, to očekujem da mi javite iz režije. I kad mislite da bi ovo moglo da počne da se realizuje ovo o čemu pričate? Pa već smo počeli da, mislim, radimo u tom planu. Evo već 7. septembra imamo jedno dešavanje u Malo Crniće da ćemo uz pomoć javnih ličnosti i naravno i javnih izvršitelja i sudija napraviti već jedan događaj zajedno sa decom, da vide koliko to dece imamo već i mi sami u udruženju, da ne kažemo koliko ima u Srbiji dece koje su na neki način izostavljeni uopšte. Niko nemaju sem tog jednog roditelja, da li muško ili žensko, sve jedno. Niko ne vodi računa o njima. Njima stvarno treba najosnovnije, a to je da se školuju i da prežive do sledećeg meseca. Znači, to je 7. septembra, u Etno selo će biti događaj. Od 1 počinje, Etno selo La Salaš, tako da mogu svi da dođu, znači obični građani, ali ćemo se skupiti i to će biti taj prvi početak gde ćemo i prikupiti podršku potpisa, tako da imat ćemo tu jednu jaču odskočnu dasku, ali tu su zakonski da regulišu pravnici i javni izvršitelji i sudije, naravno, koji se hoće da nam daju podršku. E, pa sada mi to interesuje. Koliko je potrebno vremena da se to prosto, da bi došlo do realizacije? Vidite, mi smatramo da u narednih godinu dana, uz preduzimanje svih mera i uz podršku resornog ministarstva za brigu i zaštitu o porodici, taj projekat bi mogao da zaživi. Jednostavno, mišljenja smo, pošto mi javni izvršitelji naplaćujemo često tu alimentaciju, da ne može društvo samo da se osloni na roditelje da će izdržavati, jer znamo da često oni koji su najsiromašniji imaju najviše dece. Dobro. A majka koja i dobije sudsku odluku da ima pravo na deca na izdržavanje, vrlo često, pošto su to najsiromašnije porodice, objektivno ne postoji mogućnost da se to naplati. I u tim situacijama, ako Ustav Republike Srbije garantuje svakom detetu pravo na posebnu zaštitu, onda država mora, kao svaka socijalna država, da obezbedi efikasan mehanizam da se to pravo deteta ostvari. I mi smatramo da upravo osnivanje takvog fonda će biti u cilju realizacije ustavnog prava deteta, da svako dete ima pravo na izdržavanje i da to bude efikasno i da se to ostvari, a ne, znamo, mislim, to je jednostavno pravilo da oni koji su siromašniji imaju više dece. Da, da. Hoćemo moći uskoro da dobijemo i da uključimo Slavicu putem videokola, Tofilović, šta mi kažete vi u režiji? Slavica isto ne može da naplati alimentaciju i navodno on nigde ne... Hoćemo imati uskoro Slavicu na videokolu. E, dobro, imamo za nekoliko minuta. Ali zaista sada razmišljam koliko trpe deca kada se dešavaju takve ružne stvari, pa moram biti gruba, ali ni jedna ni druga strana zaista ne razmišlja o detetu i koliko to dete zaista šta sve to gleda i šta trpi. Naravno, žena u tom svom bolu, problemu, razmišlja kako i na koji način da ostavi tog nasilnika. E, me razumete šta hoću da vam kažem? Pa deca su najveće žrtve što se toga tiče. Jer od tog momenta kad žena odluči da ostavi nasilnika, ona mora da razmišlja da radi dva posla. Mnogo često biva dete i samo kući.
Znači, to se desilo Slavici, čućete nju, gde je ostavila samu decu i imala tu tragediju. Slavica koja će nam se uključiti, dobro. Ona je imala troje dece, jedno je troje, a dvoje su je, nažalost, nastradala u požaru, baš zato što su se igrali. Tvoje dece je izgubila? Dvoje dece je izgubila. Zato što je morala da obezbedi izdržavanje deci i vrlo često majke koje napuste nasilnika, one se ne suočavaju samo sa problemom nasilja, nego i sa egzistencijalnim problemom i egzistencijalnim problemom dece. I upravo pružanje zaštite deci kroz izdržavanje deci na efikasniji način rešava i ovaj primarni problem koji nastaje. Ne možemo, mi smo mišljenja da samo garantujemo neka prava, mi moramo da stvorimo i mehanizme da se ta prava ostvari. Upravo postojanje takvog jednog fonda, a sada, hvala Bogu, imamo i Ministarstvo za brigu o deci i nadamo se da ćemo zajedničkim nastojanjima i, tako da kažem, buđenjem svesti kod naroda o potrebi postojanja takvog fonda. Znate, ljudi imaju svest o potrebi izdržavanja dece, ali nemaju svi ljudi tu svest. I posebno kada su poremećeni bračni odnosi između supružnika, država mora da obezbedi mehanizam da u tom trenutku deca ne trpe. A postojanje takvog fonda je pokazalo se danas i civilizacijska tekovina. Te fondove mi nismo ni u Evropi imali do pre 20-ak godina, ali svaka država koja se i suočava sa problemom nataliteta, a znamo da je naše društvo danas jedno od najstarijih društava, ovo je jedan od načina da se pomogne onima koji imaju dece. Ovo je sjajan način, s obzirom da ne samo da neki prosto neće da plaćaju alimentaciju, ali i ono što ste vi rekli, u većini slučajeva ima i onih mnogo, onih koji su siromašni, tako, imaju puno dece i koji jednostavno ni ne mogu. Da, i upravo javni izvršitelji koji izađe na lice mesta i popiše imovinu ili dođe na lice mesta i konstatuje da, recimo, otac obveznik izdržavanja je dužan da izdržava dete, ako nema imovine, on će u tom momentu moći da to konstatuje i da naloži resornom ministarstvu da se ta obaveza iz budžeta naknadi. I to mislim da je jedan od efikasnih načina. Nama je bitno i kad stvorimo nešto da to budu što manji troškovi po državu i da se spreče sve zloupotrebe. Pa naravno, mi danas imamo mehanizam koji u pogledu komunalija efikasno postoji. Neplaćen parking, neplaćen infostan, struja. Ali to treba tako da postoji i za decu. I to je neki naš zajednički cilj da to ostvari. Mislite da može to da se... Naravno da može, ako smo mogli da budemo efikasni u naplati komunalija, možemo tako i za decu, samo je potrebno da se stvore pravni mehanizmi i postojanje tog fonda koji, kažem, ponavljam, postoji i u Francuskoj, i u Nemačkoj, ili recimo i u Australiji postoji. Ali to su i razvijena društva. Recimo, švedsko društvo odavno ima taj fond. Pa dobro, ali vi ovako nekako stavku po stavku rešavate, rekla bih, Hajrija u tom nekom hodu i kada ste počeli osnovali ovu organizaciju. Koliko ima već da Hajrija postoji? Evo, sad će u januaru 8 godina da postojimo. Za 8 godina smo otvorili 7 kancelarija po Srbiji. Imamo u Sarajevu i u Cirihu. I stvarno pomažemo i u Cirihu naše žene isto koje su tamo otišle pa ne znaju svoje zakone i svoja prava, tako da pokušavamo da im pomognemo i tamo. Kažu da je razvijena, na primjer, Švajcarska jeste, ali za njihove građane, naše građanke tamo baš i ne prolaze kako valja. Znači,
imamo i tamo. Slavica je na poslu, pa malo imamo problem. Evo, ona mi kaže da pokušava i da pokušavamo da uspostavimo vezu. Verovatno je loša mreža, pa onda ona prosto ne može da se javi. Jel ima šanse da ćemo uspjeti dok su nam ovde gosti da realizujemo ovaj poziv, jer zaista čuti ovako jednu priču. I zaista kad ste mi ovo rekli što se tiče njene dece, to nisam znala. Ona je kod nas već 2 godine. Stvarno je došla u jednom strašnom stanju. Dugo smo radili s njom i sa njenom ćerkom, starijom. Kada se to desilo? Koliko je prošlo? Pa ima da je prošlo možda... Pa 3 godine, ajde, sad će ona da vam kaže, jer ne mogu, baš imamo puno korisnika. Jel možemo, izvinjavam se, jel možemo, ukoliko ne možemo video call da uradimo i ostvarimo, ne znam, stvarno i možda i ne mora da se vidi Slavica, ali ajde makar da je čujemo ovako, evo, da je uključimo, znači ne mora da bude video call, ali možemo i telefonskim putem da je uključimo da čujemo Slavicu. Ali koliko je ovako zaista ovakvih priča, jezivih koje imate? Imamo mnogo jezivih priča, ali kažem vam, Slavicina priča je teška i kažem vam, bili su u jako teškom stanju i ona i čerka starija. Koliko ta čerka ima godina? Sad ima 17 i Bogu hvala, sad je Slavica onda je imala 15. Da, a koliko su ta deca? Ja mislim da si je čak bila i manja. Da je čak bila manja, ova deca su bila izuzetno mala, 2-4 godine. Da, tako. Koliko su imala godina? Imali su oko 4-5 godina, čini mi se tako. A dobro, to je veliki stres. Pretpostavljam da je ta njihova sestra bila sa njima u kući. Sestra nije bila tu kad su oni izašli u šupu. A nešto se zapalilo u kući? U šupi su izašli da se igraju. Tamo je bila vatra, drva i to se sve zapalilo. To je ta upravo situacija što je Hajra rekla, kada majka i napusti nasilnika, ona mora da se stara i o deci i da obezbedi izdržavanje. A još ako nema pomoć i porodicu ko može da... I zaista postojanje alimentacionog fonda iz koga bi se u tim situacijama, ukoliko nema mogućnosti za naplatu izdržavanja, obezbedila ta sredstva, to je jedan od načina da se pomogne ne samo žrtvi nasilja, nego da se pomogne i deci koja su vrlo često i sami žrtve nasilja, ali i imaju pravo svoje ustavno i po konvenciji, Međunarodnoj konvenciji o zaštiti prava deteta, deca imaju pravo na izdržavanje. Ovde se ne radi o bilo kakvoj privilegiji deci koja bi dobijala iz tog fonda, nego samo praktično izjednačavanju te dece sa drugom decom koje roditelji izdržavaju. Tako da se na taj način praktično realizuje ono što je propisano Ustavom. Evo, Slavica će ovako poziv, čućemo Slavicu, nećemo je vidjeti, nije video call, fono, kako mi kažemo. Slavica Tofilović nam se uključuje ovoga jutra, jutarnji program televizije Studio B. Izvolite, odnosno, dobro jutro, Slavice, slušam vas. Dobro jutro. E, me čujete? Čujem. Evo, čujemo i mi vas. Kažite mi, Slavice, koliko dugo ste trpeli nasilje vašeg supruga? Mnogo godina, od 2019. Kada ste? Ne, izvinite, 2012. kad sam ga prijavila prvi put. Da. Kažite mi, on je vas fizički maltretirao? I psihički i fizički. I psihički i fizički. Imali ste 3 dece... Da, imala sam. Da, imali ste, da. Čula sam tu vašu tešku priču ovde sada u studiju, iskreno da vam kažem. I svaka vama čast i na snazi da nastavite dalje. I Harija nam je rekla da oni vam pomažu i da rade sa vama i dalje. I koliko je vama, evo, Harija i ovo udruženje zapravo pomoglo i dalje pomaže, Slavice? Meni je Hajra mnogo pomogla i dalje mi pomaže. Tu je, najbitnije da je ona tu uz mene kad mi je teško i kad mi je i dobro i kad mi je teško. Da. Kažite mi, kada ste vi odlučili da odete i napustite tog čoveka? Ovako, to je bilo 2019. u novembru mesecu.
Znači, dobila slike batine i nož pod grlo. Kad sam videla nož, moja deca su onda rekli, kad napustim da nije bilo dece, ja ne znam, jer i deca više nisu mogla da se nasilje. Da gledaju maltretiranje i da trpe maltretiranje. Kažite mi, jel vas kada ste ga ostavili, jel vas i dalje maltretirao, tražio? Jeste. I molio da se vratim i sva što je tu bilo. I je zabranu prilaska jer je bio godinu i po dana u pritvoru. I posle toga kad je izašao, molio me da se vratim, tražio me. Ja sam begala po gradu, sakrivala se da me ne nađe, jer sam imala strah od njega. Jasno mi je. Kako ste, jeste uspeli, jeste to nekako rešilo sa njim? Da vas više ne maltretira, ne prati? Ne prati više, on sad ima svoj život, ja imam, hvala Bogu, svoj život. Jeste našli posao, radite? Da, radim po ceo dan ja radim. Dete mi je veliko trenutno, ide u 3. godinu srednje i tako. Kako je ona? Dobro je, hvala Bogu, dobro je. Kako ste vi, ne znam ni da li mogu uopšte da vas se pitam to, s obzirom na tragediju koju ste imali? Znate šta, ja se tešim sa poslom. Kada radim, onda mi je lakše. Ne mislim. Jasno mi je. Kažite mi neki apel, poziv ženama koje zaista trpe zlostavljane od strane muškaraca. Nemojte se ljutiti muškarci, ali zaista po statističkim podacima i dalje stoji da više maltretiranja ima nad ženama nego nad muškarcima. Vaša neka poruka, znači ako prvi put se desi fizičko nasilje, žena odmah mora da ode. Žena neka odmah, znači ode, jer će to da se ponavlja i to u više navrata i sve će biti teže i teže i jače i jače maltretiranje. Jer ja kad živim i bez svoje dece i bez roditelja, šta je on u životu? Život je jedan. Ne treba ćutati. Hvala vam, Slavice. Hvala vam, Slavice, što ste se uključili. Svaka vam čas i evo, puno vas pozdravljamo i hvala vam što ste, evo, podelili svoju priču sa našim gledalcima, sa gledalcima televizije Studio B. U redu, hvala vam. Puno vas pozdravljam. Prijetan dan. Slavica je, na primjer, ovo je prijavljivala nekoliko puta. Ona je bila u sigurnoj kući. Jeste, bila u sigurnoj kući i opet nije imala gde da ode sa troje dece, pošto su deca jako mala bila, pa se opet vraćala nasilniku. E, to je taj problem što kaže i doktor, da treba, znači, država da stvarno da stoji iza svakog deteta. To je jedna obaveza gde bi stvarno mogli da reše taj problem. Ako su rešili problem oko tih kazna i struja, pa to samo mogu, eto, država i javni izvršitelji da nam pomognu da rešimo taj problem, da se žene ne vraćaju nasilniku i mi kao pojedinci ili uopšte kao institucije da smo njoj pomogli ne bi došlo do te tragedije. Znači da je tad bila stvarno neka odgovorna institucija, kao što i postoje institucije. Ne bi došlo do ove tragedije. Ne bi došlo do ove tragedije, ne bi izgubili dvoje dece. I mi smo kao građani izgubili dva građana, tako da nije samo ona izgubila dvoje dece. Tako da smo svi zajedno odgovorni i kao pojedinci, i kao društvo, i kao institucije. Ovo je zaista tema o kojoj treba pričati u medijima i hvala vam što ste ovoga jutra došli i što smo počeli ovo. Znači, možemo da kažemo da je u toku realizacija ovoga, je tako više manje. Hvala vama što ste nam omogućili da govorimo o ovako značajnoj temi. Hvala vam. Uvek. I još jednom da ponovimo onu promociju koju ste nam rekli. Da, bit će u etno selo La Salaš, znači u jednom lepom stvarno ambijentu. Peđolino će da nas podrži, održat će deci ovaj... Da, da. I evo pozivam vas lično i uopšte sve ljude da nas podrže i da daju toj deci koja budu tamo podršku. Hvala vam još jednom i svakako da se vidimo opet, jer ovo je važna priča i ovo je važna tema u jutarnjem programu televizije Studio B i ova Slavica koju je kakvu priču imala. Nemam komentar, zaista bez komentara.